Kad su leta 1890. jižu zidali, oti su badin dopeljali i meknili ga u podrome temelje, jer posle ne bi mogli. Bilo je visok 3,30 metra, a širok 2,80. Pinterovi su imali čuda slivi, cijeli je rod mogao stat unutar. Bile su lojtre za poprtice do ruba. Dejan Šorak, Badanj, prvi dio. Kad je stari Jive Pintar umril, vrnuo se njegov sin Jandra iz Amerike. Imali je dvoja kola veliki kuferov. Ni moga lit nek je bil u kolčac. Žbice na kotači su blišćale, bila su cifrasta, pozlačena s dvi kugle od srebra na koje je ruke držao. Prvi su ga dan nesli u ižu, a onda su odmah došli tišljili i napravili mu kosi ulaz od dasak. Treći je dan po mene poslao. Ja sam Jandra Pintar. Pružil mi je ruku, ja sam pružil njemu. A onda mi je tak jako stisnul ki sklišći da sam skorom zakričao. Bil je kosti kože, skvrčeno, kočaci, ali jak. Velidu mi ljudi da se ti u kom razumiš, a doli u podrumu je Badanj pun koma. Pa vaš pokojni otac je za kom i za peć rakiju zval moga teca. A kad je tetec umril, zval bi mene. Ja ne pijem rakiju od sliv. Pokazao mi je jedan od oni veliki kuferov. Bili otpriti, u njem su bile naslagane flaše. Četvrta ste. A znaš kaj je viski? Kak ne bi znao? He. Pa znao sam kaj je viski, jer u Karlovcu bi, u Edisonu, a oti je bil veliki učenjak. Ja i dečki gledali kaubojske filme. Moram nekaj pitat. Dobil buš 500. Da kom bude kak spada. I još 1000, ako budeš pekao. Ni 100 til pitat. Kaj je onda? Jive Kladin iz Husija. Uh-huh. Joža Drobilac iz Kobilića. Kaj je s njimi? A i oni su se iz Amerike povrnili posle čuda let. I svi divani idu malo po američki. Onak, kroz zube, za težedu. Miša do riči. Mi smo divanili čižme, ali oni bi rekli buce, po američki. I tak su se od te buce i u naši seli primile. A vi niš. Divanite ki Kamenščak. Pa kad ja jesam Kamenščak. I nikad nis navčil niš drugo divanit nek po kamenščanski. Baš ni jednu rič? Ni jednu. Aj, lažem. Jednu jesam. Kec. Kec. A kad to znači? Mački. Našu su brigadu tak zvali. Sve domaći ljudi iz župe, majke Bože, snežne. Zato kaj smo se verali, ki mački pogreda iz skela na neboderi. Tam kam se ni Irac, Kinez, ni Talijan, ni Vufal. Tam bi išli mi, mački. I po leti, i po zimi. A onda su mi se na 49. katu smrznile oba dvije noge. Pa više nismo mogli iti. Za svoje mačke gazda je plaćal osiguranje, tak da sam za svaku nogu dobil lipe novce. Daj mi dodaj štaku. To baš i nije bila štaka, nego nekaj ki koplje. Tam iza škrinje je jedan štrakor. Ako proviri, budem ga prepiknil. Pokazal mi je šiljak sav krvav. Jednoga već jesam. Štrakora? Lemičaka nije bilo u našoj brigadi, med mački. Pili je i kartal. Istikali je da mu dam kolčaca, jer mu treba du za mater. A ja imam novac, pa budem si kupil druga. Njegova mi je mater jedan put spekla bazla maču. Pak sam mu dal novce za kolčaca. Nije kupil, neg je novce zapil i onda je opet došel iskat moja. Kad mu ju nis stil dat, izvadil je nož, pak sam ga sprepiknil kroz srce s otom štakom. Dignil ju je i rinil, ko da to toga časa dela. Odi u kunju. Metli sam peć, rebrica od odojka. Nemoj ih vadit, jesu još presna. Sam i prelisa mašće i mekni dva drveta u peć.
Napravio sam kak je rekao. Velika je Pinterova kunja bila zamazana kikotac. Puna prazni američki konzer koje su smrdile kitorci. Zaki si ne platite kako žensku ruku? Zaskuvat, pospremit, oprat, dodat neke. Zato ka mi ne treba. Moram sve sam. Imam sam ja njih tri u Ameriki. Isto naše domaće. Jedna mi je ukrala zlatnu vuru od gazdeki najboljem u Medmački. Druga lančić, kaj sam ga dobil ki dite od firmane kume. A treća je bila najgora. Varala je na računi skup s našim iz Ričice, koji je na čošku imal General Store. To je druga? Rekal sam treća. A druga, američka rič koju znate. Aha. To je ono kaj piše na dučanam u Westernim. Ja sam uvijek mislil da je to nekakav general kaj se zove Store. A onda mi je Lesar iz dučana u Zadruge rekao da je to ono isto kaj piše na njegovoj firmi. Mješovita roba. Ota treća mi je ukrala $359. Sve naše kaj delaju po iža očedu ukras. Jedna neće. A koja je ta? Ja ne. Moja cura. Ak je tvoja cura, zato neće ukrasti. Ne zato. Našla je na cesti šatofljin pun novac. Bil je debelki puh. I niki ju nije vidio kad ga je našla, nego ga je sam meni pokazala. Jedva sam izbrojao i izračunao da bi za te novce mogli kupiti staru kladinu jižu, pa ju preuredit. Bilo bi i za kola, konje, 5 krav, za svinje i kokoše i još bi nam ostalo. Ja, koji je bedak mogao tolike novce zgubit? A neki on prekupcov. Bil je sajmeni dan na turnu, dobro je tržu, pa se napio. I? Kaj ste onda soti novci? Ja ne je vrnila. Veličasnije na maše ljudam objavilo šatofljino i nek se k njemu javi onaj koji je zgubio. Nije bilo dokumentov, nek samo jedna slika nekakvoga debeloga zbrki idu plankom kak drži nogu na vepru kaj ga je nastrelio. A to je samo oti mogao znati. I kad je dobil novce, je dal kako u nagradu? A prvo je častil u birtiji, a onda je pred večer došao doma, Jani. Kolike joj je dao? Rekal je da iz šatoflje na Falidu 300. A on joj je mislil dat 100 za nagradu. I da ak neće da ju prijavi za krađu, more to tako otplatit da s njim legne u postelju. Lupila ga je zranjikom u glavu, ali on je bil jak i onaj vepar s kojim se je slikal pa ju je srušil. Ja sam ju preko vrta čul kak kriči, pa sam ga tak tukal da je odmatil dat 1000 za nagradu. Jana je zela tu 1000 i zabila mu u krvave zube tak da se skorom zadušil. Mučal je. Teško disal, ko da se on guši. Otvril je usta i zubima išla krv. Onda je oto krv promučkal s viskijem i popil celu čašu ki vodu. Budeš mi ju poslala. $3 po danu. Znaš koliko je to novac? Čuda. Za $15 kaj mu je posla stric iz Amerike, mali si je jive kupil novi kotač, specijalku, s 3 brzine, prednji i zadnji svikli iz bremza. Ja pri Jandri Pintaru delala ne budem. Pa za mjesec dan si pri doktoru Jakiću u Karlovcu dobila 10 puta manje nego kad budeš tote od petka do petka. Ja se tog čovjeka bojim. Ne bojiš se onako u mrcenu lupit zranjikom, a bojiš se starog siromaka u Kolučaci? Pa kaj ti more? More me gledat. Ki u prošlu sredu kad sam išla iz Zadruge. Kak ti je to gledao? Ki Jandrićan cucak. Ko da će me ugristi poist. I krv mu je iz zubi išla. Pa to tak bude. Ljudam ide krv iz zubi. Opal je pljusak i na cesti su bile 2 gliboke mlake, svaka s jedne strane. Sam po sredini se moglo projiti. I to te on bil skolčaci. Ja sam ga čekala da projde, ali on ni til. Ko da bude to te ostal za uvijek? Gleda me, mučal i čekal. Vidjela sam kak mu se krv cidi iz zubi. Onda sam se sozula, zela cipele u ruku i zašla unu livu lokvu. Zakaj u livu? Zato da ga s desnom rukom mogu lupit s cipela. Puščal me je projiti. I ni gledal mene, nek sam moje bose noge u mlaki.
Celi sam ju dan nagovarao i nisi ju mogao skršit da pri Jandri Pintaru dela. Onda sam ju iskal da ne ode k njemu, nek k meni, jer budem tam 15 dan i 15 noći pekal rakiju u suši. Tam je bio veliki kotel kaj su ga njemački meštri iz Bakra iskovali. Od ti kotel bio 3 puta veći i bolji od svih kotlov kaj sam je vidio. Držali su ga u suši polak stare šternje i veliki drveni sana u koje bi posnigo, a nekad su bili veliki snigi, upregnili konje. Kad bi se pod kotel naložilo, nise smilo stati dok se celi kom ne speče. I tetic me je bil navčil da se od kotla dan i noć ne smiješ micat. Da je svaki kotel ki živ. I jak gazde polak njega ni da se oče pobunit, pa rakija presuši. Ili sam vruća voda teče, ili bude rakija kiselak i ocet. Tak da bi tetec polak kotla mekni ležaj za pokrit i odrimat. Za ljiz bi mu nosili, pa bi ostal koliko treba, 7 dan, 15. Ali kak me u Pintarovo iži niki ni mogel podvorit ni za iz donest, prosil sam Janu da ona bude zmenom. Pa bu se za to vrijeme na Pintara navikla. Ovo je Jane. Prvo nek projde u zadrugu potrov za štrakore. 2 sam propiknil, ali ima da još 3 nova. A onda nek kunju riba. Ne bude pri vas delala. Došla je sa meni pomagat, dok pečem rakiju. I ne bude za me kuvala o vašoj kunji, nek pri sebi doma. Sam je morate u podrum pušćat. Zač? Pa da izbadnja puni kante s komom. Ha, to je moja prastrina delala. Bila je škrta i ni tila plati 10 krajcara u sluganu za kante punit. Nek je tila sama. Opala je unutar i zadušila se. Celi je odar po komu dišala. I škrinja, i sprovod, kom se u sve bil zavukal. Pa kaj je bilo s njim? S komom? A uvatili su 600 litara zlatičine rakije. Tak se je zvala Zlatica, moja prastrina. Zato ju ne morem pušat u podrum kante punit. Ne bi ti li imat Janinu rakiju. Imala sam opala u mrzlu šternju, pa se ni zadušila. Pa ne budem ni u komu. Onda dobro. Budeš dobila 2 banke po kotlu. Neću niš. To ne budem delala za vas, nek za Juru. Bila je 3. noć kad sam počel peć. Jana je polak mene drimala uz vatru. Šake su joj bilo stišnjene, ko da se oče tuč. Dopelja se pola kotla. Mučao. Iz fotrole izvadil flašu i frbant za rane. Pukli su joj krvavi žulji. Kaj vam je pokazala? Vidio sam krv na ganjku. I ja sam vidio. Ali sam mislio da je vaša. Moja ne kaplje. Kad se zbudi, zalio je to. Kaj rakija ni dobra. Viski je bolji. Rakija ranu raširi, a viski ju stisne. Onda će iza pasa izvadi rukavice. Iste je takve imal Bill Carson u lovcu na jezeru Komančov. Nije dal meni. Nego je zakvačil za šiljak od štake, pružil k Jani i položil joj u krilo. Malo pero. Iz plemena Oglala. He, on je napravil za srebrnu lasicu. Pa kaj ima takovi lasic? Ha? Kaj nisu sve žute? Tak mu se zvala cura. Ali umrila od upale pluć. Pa je ni dospil dat. Rekal mi je da su male sam za cure. Pak nek ju ja dam svojoj. A kad je to bilo? Pred 37 let. Zakaj onda niste dali svoje curi? Niš ni rekao.
Nek se otpelja. Kak diš idu? Nije otprila oči. Sam je s puni pluči kroz nos udisala. Pomačuhica i lopočam i roza ljeljani. Ispružila je dlane sve u rana. Ni tila frbanta. Nek je odma rukavice navukla. Bile su ki baš za nju. Za malu belu ruku s beli dugi prsti. Zagnjurila je glavu u njih. I tak će je opet san zel k sebi. Jane, nul me čuješ? Kaj hoćete? A došla mi je u san moja prastrina Zlatica. Kaj je mene za to briga? Rekla mi je da je na nebu. I da čuda čita. Kaj gori ima knjig. Oj, kuko hoćeš. Police s knjiga ideju još u višlje nebo. Pa kad bi neku knjigu til koju ne moreš dosegnit, onda anđel odle prša pa ti ju skine. Svimi drugimi to anđeli delaju, samo njoj neće du. Zakaj? A zato, kaj još uvijek smrdi po komu u kojem se zadušila. A od toga smrada, anđelim znadeju i pera ispada. Kaj je smišno? Pa to, kak anđelim od koma pera ispadaju. Kiko košam. I još mi je rekla da bude u ovoj našoj iži opet odar po komu dišal. Pa sam ti til reći, neka se paziš. Iz badnja ne bi trebala jarit punu kantu, nego samo frtalj. Puna bi te mogla prevarit i povuć unutar. Kak znate da jarim punu kad od ozgor ne morete vidit? A po zvuku od kante, po štriku, po tome kak stenješ. Onda bute mi sad rekli koliko u kanti ima. Jel puna, do pol ili na frtalj? Ak pogodite, ja bude vam cijelog vešaka ima u iži za badavo oprala. Rubače, šlifere, plate. Prepunjena je. Kak znate? A čul sam kak se preliva i po škripi štrika sam poznao. A to kaj ne stenjem? A to onak, iz inata. Bila je topla, kasna jesen. A pred Pintarovo ižu, kada je upalo brdo sniga. Toliko je Jane veša iz ormara iz krevetov navukla. Pintar ju je gledal s praga, od ozada, onak sagnuto z raširenih noga, nad rifljačom od želiza. Moram projit na kupu, ispirat. Ima u ježi kakovi načav. Pogledaj u ambaru. Tam je mater držala. Jel morem ići s tebom? Kam? Iskat načve? Na kupu. Zač? Kaj ćete na kupi? Da ju vidim. 50 ju godin nis vidjel. Kam ideš ispirat? Pod Malkušev brig. Tam pod Malkuševim brigom ima jedan vir. Znam za oti vir. Veli idu da se u njem prije prvog rata zatopila zvonareva čer. Znaš da u tom viru živi vodenjak. Tak su vas kidicu strašili s vodenjakom. Ma nisu nas strašili. Vodenjak je dobar. On dicu rado ima. Mene i maloga Juru Bucalića, kaj je poginil na štreki pod zemljom u Clevelandu, navčil je plivat. Vodenjak vas je navčil plivat. Smijal se da plivamo ki cucki, da bude nas njegov vir progutal, ak ne navčimo plivat ki karasi. No, znaš kaj su karasi? Mi cure smo ih pekle na paši, polak mladog krumpira na žaru. Kak je zgledal? Čovjek i svaki drugi. Kak ste onda znali da je vodenjak? Sav je dišal po vodi i mulu. Imal je opravu od vodeni trav.
I dugačke lasi, pune lopočevi i lopočevog cvića i bilje okićen sa srebrnim školjkama. Meni je jednu dao. I ja sam ju doma donesel. Kad je sad oto školjka? U majkinu škrinji. Kad sam iz Amerike došao, prvo sam išao vidit jel školjka još tam. I dalje trišći da ne moreš u nju gledat. Velika je kiruka i ima sedef od pola cola. Takovi školjki u kupini. O, te velike su retke. Svaki 100 let jedna, a prije 300 su bile 2. A vodenjak? Koliko on ima let? Rekali je da ne zna. I da je od uvijek tote. Bute mi ju pokazali. O tu školjku. Budem ti ju i dao. Ak ju hoćeš zet. Noć je bila mrkla, ki u badnju. Bez miseca, zvist. Kad je zišla iz jiže, u ruki joj je neke blišćalo, ki bela žirafka, ki zvizda na vršku bora za Božić. Od svitlosti, Jana je bila ki začarana. Pogledaj kulika je. Gledaj kak blišći. Kaj zbilja mu kupi? Laže. Ota školjka nije skupe. Velidu da su doli pri starom mostu školjke velike ki ruka. Ota kaj imaš ruki, ni vidla ni stari most ni kupu. Iz Amerike je donesla. Tam je sve 3 puta veće nek pri nas. I afti, i jiže, i vlaki su veći, i ceste su šire. I u Birtiji dobiš 3 puta više ist nek pri nam. Tam je sve veliko, pa su i školjke. Tako me prodaje do bedakam, pa i onda jari do doma u Kamensko, za mamit mlade cure. Pogledala me ki onog prekupca i pomislio sam si, dobro da pri ruki nema ranjik, ali sa školjkom bi mi mogla grkljan presić. Podignula je u vis i nije lupila mene, ne grub železnog lajta s mrzlom vodom i bakreni civi. Ki odglaža. Školjka se je razletila 100 komadov koji su blišćali ki inje. Sela se je polak mene i zela lončić. Ali ni zgrabila vodu, nego je meknila pod mlaz od rakije kaj u kantu tekla. Nikad ni pila. Ni malo gvirca na prošćenju. Nise vidjelo koliko imao lončića, ali je moglo biti barem deci. I to je sve ispila onak od šuba. Gadan je iskvrčen ki stari štakor kaj ga je čera pred menom prepiknil. Ot je malo šepala, ali moga lit. Nije bilo u kolčici za štakore ki gospodin Pintar. I tako bi mene mamil. Kaj on to ima za mene mamit? Ovu jižu, i manje, i novce. U Birtiji se fali da ima toliko dolarov da bi mogal s njimi pokrit celu križanju. Pa bi pod nogam šuštali ki lišća. Bi lido da dolari šuštido. To nije istina. Niš ne šušti. Papir ki papir. Ruko je zarinila u nadra. Izvukla celi svežanj stišnjen s gumicom kaj se riže do od šlaufa od bicikla. Skinila je gumicu i počela slagat na napetu kiklju s raširenim nogama. I kad nisu vidjeli dolare u živo. Ali sam mi se nagledal po kaubojskim filmam. Bili su isti takovi jer dolari se ne minjadu otkad su i u davnini štampali. Na svakom je pisal broj 1. Koliko ima tote? 37. Zake baš toliko? A koliko bi trebalo biti? Ne znam. No kruglo. Nije imal više pri sebi. Znaš koliko je to novac? Znam. A nul ti znaš? Za 2 kraje ili dobroga konja. Zakaj ti je to dao? Da more s menom iti na kupu. Pa kaj poška u načva nosila? Da malko šobrik ne more s kolčaci. Bude ga Steva gos čunom dopeljal. Beli da bu posle tuko letiti ili opet vidit vodenjaka. Boli špijat mlade cure. Dok je on bil mali špijale katu Malkuševu kad bi se tam išla kupat. A ga ja namamim, jak zato izroni izvira, da li bude mi još dolarom? Pa mogao bi se ja u vodenjaka preobući.
U Mačkara sam predstavljao vraga i bil sam Krampus za Nikolinje. Zami. Sklopila je oči. Lice je bilo crvenog i žirafka. Iz noje se šela cidili kapal med nadre kirakija. Zami novce. Zimal sam dolar po dolar sa na pete kiklje i na peti nog koje su držale ki žablji bataki. Ostalje sam jedan dolar na sredini. I kad sam gatil zed, ona mi je ruku s nog stisnula kiskli išći. Probao sam ju izvuč, ali ona je stisnila još jače. Bila je vručak i žirafka. Stisak je popuštao polako, ali ja ruku nis mical, neg mi je ona sa svojom vodila. Onda je zapeljala pod kikliju. Nigdar ni tila gače nosit. I kad je bila mala, dok su drugi curice već pomlaka u gača išla, nju su zvali Jane bez gač. Već 5 let sam o tom sanjao. I kad sam zamišljal kak to bude bilo i kadi, vidio sam i kiše i snige i senike, gredice s bažuljom, perunike i lopoče. A nisam mogla misliti da bude to bilo polak rakijskog kotla. Da to ne bu moja Jane, nek da to u njoj bude rakija od Jandr Pintara. Onda se naglo stala, digla kiklju i zajašila. Iz crnog je oblaka izronu mjesec. Ni zablišćao, neg je bil ki nekakav čir na nebu, sav od krvi kaj se šnjega cidi ki iz ubi Jandre Pintera. Onda sam ga vidio kak na pragu jiže u kolčaci sidi ki nekakav noćni kralj i na nas gleda. Došao je Janka z mrtvački koli. Bila su cifrasta i lipa, okovana, posrebrena, s mesingani šarafi. Imala su zide od glaža, sa rezbareni roža i sa križem. Kupil je još deda od Jandre Pintara i daroval župi majke Bože Snežne. Imala su crnu dasku po kojoj bi se les unutar posmuknuo. Zato je Jandra naručio da ga ne mora do fijaker dizati, nek da se sam u kola more upegati. Janka niti je u stražnje vrata za pritki za mrtvacem, ali mu je Jandra rekao neki zapri da ne mora prašinu udisati. Jane je onačve metala prvu rundu beli plat za it na kupu, a on joj iz mrtvački kol gledao. Zaboravio sam koliko još litar iz kotla trebam uvatiti, nego sam računao koliko treba Janki za dojt na kupu i koliko još sevi koso do Jandru šunom dopelja pod Malkušov brig. Molil sam pokojnog teca nek mi oprosti kaj kotal napušćam, ali mi je nekakova sila ščapila i povukla na kupu k Malkušovom brigu. Čepio sam pod pitovim kostanjem i gledal je doli polak vode. I čas mi je nekak došlo kao da to nisam ja, Jura, nek sam vodenjak koji špija mlade cure. Sagnila se nad vodu puno lopočevi žutog cvića. Jednoga je zela i metnila se ga u lasi, a onda se u zelenoj vodi ogledala ki u špeglju. Iza vrbe se stvoru čun od steve kosa. Skelar je bil velik, ki badan, jak, ki rast. Podignul je Jandro skup s kolčaci, ki dite u zipki na obalu ga položila, onda mu je Jandra dal srebrnog dolara i na svojim ovuri pokazal ukoliko ga treba dojt podignut. Spuštao sam se doli niz terminu. Prnje me je grebalo od kupin. Batal sam se za kiča od svibe da se ne posmuknem, ali til sam je bit bliže. On nije gledalo nju, nego vodu. Baš u vir, koji se nije uvijek vidio, nego bi se samo djemput na vodi napravila rupa koja use guta. To sam ja!
Mali Andre! Naučio si me plivat da se u viru ne zatopim. Školjku si mi dao. Ajde, dojdi, dojdi. Dojdi. Imam za te bumbon, kaj si rado cical. Bacil je 3 bumbone prema viru koliko je iskolčac mogao dobaciti. I čekam. Po vodi je jato kli bižalo pred ščukam. Jane izvadila žuti cvit iz svojih lasa, onda ga je Jandri meknila u ruku i kad je meni prvi put kad smo bili dica u ruku meknila kukovaču i svoj gret. Ni ga pogledao, ni podišao, ko da ga ni. I dalje je gledalo vodu, ko da je tamo zeleni glibljina sve ono za čovjek živi, ko da je tamo u viru ono o čemu je fantazirao dok je visio pogreda američki neboderov, dok su mu se noge mrznile. Snemi se. Haj? Daj se snemi. I mala je crni rubac od vune, kaj ga naše žene nosi do otkad cure po stanu, pa dok ne umridu. Obisila ga na vrbu. I tak je žalost od te tužne vrbe postala još veća. Snemi sve. Ma sve kaj na sebi imaš. Ak mu se i neće izranjat. Ak je i ono stari. Ak spi doli u mulu, ak šapćeš koljkam, ak broji bisere, ak sa somam divani, bude došao. Bude se pojavil kad vidi kak si lipa. Kaj možda u sve veke vekov koliko je to te ni vidil. Ja te gledal nebo. Sileno ga je Rupčića izvadio sa šlinganim i slovi svojega imena i prezimena. I on je bil američki i zato dost velik. Pa si je zavezal preko oči. Jana je otkopčala i svukla rubaču. Nikad ju prije nis vidio tak golu do pasa na suncu. Osim kad smo po pličaku skakali, kidica. Cela. Moraš se cela skinit. Mislio sam da neće poslušat. Ali ona je prvo skinila čižme, pa onda štrumpe. I bela su joj stopala bila na crnom mulu. A kiklju ni spuštala niz noge da se ne zamaže i smoči, nego je svukla preko glave. Držao sam u kiću i nekakova me je čudnovata glad ščapila. Sve sam se strmoglavi doli, pa ju najprvo celu onjušit ki gladan cucek kad odgaja zalogaja, a onda ju poist, kutat. Jandre samo mirno sidu s rupcem preko oči, a onda se lišće nad vrbakom izokrenulo na drugu, srebrnastu stranu, jer to se vitar sa zapada spuščal i skupo. Tak je Janin miris do njega donesao. Jel vidiš kaj? Polak vira ili na njem? Niš. Sam se čini kod ščuka klijena terava. A ni to ščuka. Ščuka je... Rbat joj se vidi sa perajom u krljuš tršći. I to bi njegova ruka mogla biti. Sada je sve mirno. Sam nekako komad panja. O tak sam i ja, kidite, misli da je komad panja. Sad je siva čaplja na oti panj sletila. Nemoj stati na suncu. U lad se pomakni. Kak znate da stojim na suncu ak me ne vidite? Ne voli u sunce gledat. Oči ga pečedu. Pak su mu crvene. Onda si u njih cidi sok iz cvita od lopuča. Stisnil je u šaki onaj cvit od lopuča kaj ga od nje dobil. Iz njeg je potekal beli sok. Jane se je pomaknila u lad od žalosne vrbe. Evo u ladu sam. Kaj sad? Probaj ga dozvat. Lipo mu šapči. Ispruži ruke i onak kikad dite hoćeš dovabit. Nek ti se oči cakli u ki materi, ki našoj majki Božji snežnoj. Ojdi, dojdi k meni. Odi, sin, odi svojoj Ani, odi. Baš sam joj tak zamišljao da bu jednog dana divanila našem ditetu, u našoj jiži, našem dorišću. No, vidiš kaj? Niš. A to te levo. Uz vrbu je giblina u sjeni. Jedan put je i otam došao. Gledala je u sjenu pod vrbu.
Sa šćapom je igranje razgrnila. Osjećam ga po mirisu, mur, školjke, karasi, vodene trave, lopuči, tamjan. Kak je vodenjak do tamjana došao? Ukral ga je i sakristije. Evo, baš sad, tamjan izvira diši. I baš je tak i bilo. Na celom je kupom, nad brige i vrbaki polak nje, tamjan zadišao. Mort me moje oči varadu, zato bu najbolje da sa svoji pogledate, jel to te ili ni? Prišla je kolčaci iz napred, onak, cijela gola, pokrita samo sa svoji dugi lasi. Zela je s prsti onaj njegov povez i podigla ga na čelo. Svitlost mu je zablišćala i on je sklopil oči. A kad je otprl, ruko ispružil koda pred njim ni Jane, nek firunga nekakova, pa je njen tanki pas blago odmaknil u stran. A onda je, koda nje ni, gledal vir, vodu i vrbake. Kad sam se u sušu kotlu povrnil, sve je bilo kak sam je stavil. Samo se skorom cela kanta s rakijom napunila, bila je kisela ki ocat. I zato sam prije neka Jandra dojde celu kantu izlijal u staru šternju. Mrtvačka su se kola povrnila. Jandra se po pljuskom iz dasku u kolčaci spuščao, a Janka je nad njim držal veliku crnu marelu, koja je na njih uvijek bila za našega popa Finka, koji se bojal i sunca i kiše. Mislio sam da bi se Pintar u jižu otpeljal, ali ni. Ovak bi uz Michigansko jezero po mjesec dan znalo lijat. Mi mački bili smo mokri ki miši, a bi to jedva dočekali, jer bi dobivali $2 više po dan. I sa mokrim želizom je laglje delat nek sa suvim. Kad je Jane?